Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Večeras ćemo pričati o predstojećim pokrajinskim, lokalnim i parlamentarnim izborima koji očekuju Srbiju 21. juna. Moj gost večeras, gospodin Milenko Jovanov, potpredsednik glavnog odbora Srpske napredne stranke. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našao. Kako ste stigli po ovom nevremenu? Baš onako je, odjednom se nebo otvorilo i to je očigledno sad postalo nešto što je normalno. Pre nekoliko godina to je bio incident kada se tako nešto desi. Sećam se prvi put u Kikini tamo nekde 2009. kad se tako nešto desilo. Nespremnost. Pa nešto nespremnost, nego što prosto nije nešto što je bilo uobičajeno. Ovo se sad dešava svaki dan. Tako da je sad pitanje gde će da bubne. Da li će biti Beograd, Novi Sad, Kikinda, Pazova. Evo sad je negde tu autoput baš krenulo i prvo vetar, pa onda kad se otvorilo nebo, to je sačuvaj Bože. Vi ste danas bili u stvari u zvaničnoj poseti Staroj Pazovi, jel tako? Obišli ste i okolo naselje. Dobro, ne bih ja to sad tako podizao na taj nivo, ali sam bio u poseti odboru stranke. To je otprilike neki način rada u ovoj kampanji, dakle da porazgovaram sa ljudima koji nose kampanju, ali nisam bio u Pazovi, bio sam u Vojki. Tako da smo, bilo je dosta kolega koji su dolazili u Pazovu, onda ja volim više da obiđem te neke mesne odbore i neka mesta koja nisu centralna mesta opštine, tako da sam i u Šidu isto uradio, tako da eto, to je otprilike neka ideja. I lep je bio skup i porazgovarali smo o tome šta je ono što nas očekuje, šta je ono što mi očekujemo, šta je ono što svako od nas treba da uradi da bismo postigli taj rezultat koji svi zajedno priželjkujemo. A šta uraditi u Staroj Pazovi konkretno, pošto ovdje čini mi se dosta toga urađeno, da zaposlenost je najniža. Ovdje je mnogo toga. Pa oko 13.000 ljudi iz Pazove se zaposlilo u posljednjih, sad ne znam koliko to je, 4-5 godina. To je stvarno sjajan rezultat i pritom veliki broj ljudi dolazi u Pazovu iz drugih opština na posao i to pokazuje koliko su se to stvari promenile. Stvarno, vi kad pogledate, ta Pazova je na istom mestu, pričali smo o tome, na istoj lokaciji gde je i bila. Ona prosto nije niko pomerio. Dakle, da neko kaže vertikala vlasti, pa postojala je vertikala vlasti, doduše neke druge vlasti, demokratske stranke, ali nije ovakav, rezultat postignut. I to pokazuje koliko je lokalna vlast sa Đorđem Radinovićem od 2012. na ovamo, ali kada govorimo o demokratskoj stranci, na nivou pokrajine, govorimo o 15 godina. Ali hoću da govorim o tome kolika je razlika između znači, postojala vertikala vlasti, tamo vertikala vlasti ovde. Pazova na dobroj lokaciji, dva autoputa, nema naplatne rampe, tada i sada. Dakle, ništa se tu nije promenilo, ali se promenio pristup ljudi. I ovo što je Radinović uradio ovde zaista je dalo sjajne rezultate. I to je pokazalo da ipak ta Pazova može mnogo bolje nego što je bilo u prethodnom tom periodu vlasti demokratske stranke, jer stvarno nije ni blizu bilo ovoga. I sad ove nove kompanije koje dolaze, 4 industrijske zone, znači zaista je to fantastično. Da, ima priliv građana, dakle iz Beograda dolaze u Pazovu da rade, to je nešto. Sve više, da. Čak ljudi ovdje kupuju stanove i ostaju. Pa logično, zašto biste kupovali 30 ili 50 kvadrata u Beogradu, ako već radite ovdje i ako vas već posao vodi na ovu stranu, kad možete da kupite ovdje kuću od, ne znam, 200 kvadrata, da imate i dvorište, da imate i prostore i da deca odrastaju u jednoj drugačijoj sredini nego u nekom golubarniku negde na 25. spratu, nešto malo, da ne može čovjek da se okrene i tako dalje. Tako da, logično je sve. Predsjednik Vučić je bio nedavno u Staroj Pazovi, vjerovatno i znate, i tu je najavio izgradnju autoputa i da će moći da se stigne od Novog Sada, čini mi se, do Beograda za 27 minuta. Koliko je to zaista realno? To jako dobro zvuči. Realno je, pre svega, radi se o toj, ta pruga Beograd-Budimpešta koja će biti brza i koja zaista menja stvari, onako, naglavačke sve okreće, ali ne samo to. Ceo taj program 2025 u velikoj meri menja ono kako mi danas vidimo Srbiju, kako mi danas doživljavamo, to je dakle nešto nezamislivo u odnosu na to šta je ono što se planira. Dakle, to je rešavanje komunalnih infrastrukturnih problema u svim naseljenim mestima, gdje vi jednostavno omogućavate ljudima da žive i u manjem gradu i u selu i da ostanu. I to je zaista nešto što je fantastično. Dakle, putevi, brze saobraćajnice, pruga koja će potpuno se da promeni ta pruga. I onda kad kažu, ne znam šta Vojvodina, pa šta je Vojvodina dobila i Vojvodina je dobila, pa kad ta pruga, ajde, sa 98% dužine prolazi kroz Vojvodinu, dakle od Beograda do Budimpešte. Skoro sve je ta kroz Srbiju što se tiče trasa kroz Vojvodinu.
Dakle, zaista su to sjajne ideje, sjajni planovi, ali sada na nama je da sa građanima razgovaramo i da prosto im predstavimo da mi zaista imamo kredibilitet to da uradimo. Uh-huh. I to je ono što je za nas jako važno. Prosto, mi smo puteve gradili tamo gde ih nije bilo, dakle, koridor 11, kako su ga zvali, odnosno sada autoput Miloš Veliki nije izgrađen negde gde je postojao autoput, pa je samo malo dodata jedna traka ili ne znam nije šta. Dakle, to je bila ledina livada, pa je danas autoput koji do Čačka vodi, dakle, vi Beograd-Čačak idete za sat vremena. Dalje, mi smo pokazali, odnosno Aleksandar Vučić je pokazao da radom i trudom možda se završi i koridor 10, koji je stajao decenijama nezavršen. Dakle, sve su to pokazatelji da mi, a onda da ne pričamo o investitorima, investicijama, radnim mestima i tako dalje. To sam htjela da vas pitam, uvek su izbori negde tema da se vratimo malo u prošlo, da vidimo šta je sve urađeno, da se napravi ovaj neka retrospektiva. Pa na šta ste vi ovako najviše ponosni kada je reč o Vojvodini? Pre svega kada je u pitanju ekonomija. Dakle, ekonomija je ono što prosto daje zamajac svemu ostalom. Mm-hmm. Ne možete da pričate o jakoj vojsci ako nemate ekonomiju jaku koja može to da plate, da finansira. Ne možete pričati o platama i penzijama, zadovoljnim građanima ukoliko nemate ekonomiju koja to može da iznese. I to je otprilike najveći uspeh koji je postignut u prethodnom nekom periodu. Sa druge strane, kažem, sve ovo što smo uradili, dakle, svi ti putevi koji su daje prosto težinu tim našim rečima da umemo i možemo da sprovedemo taj plan 2025. Dakle, mnoge političke organizacije prave razne planove. Ali je to spisak lepih želja ukoliko vi nemate sposobnost taj plan da sprovedete, ukoliko on nerealan ili ukoliko ste vi nesposobni da ga realizujete. A mi sa druge strane stvari postavljamo realno, a pokazali smo da umemo to da realizujemo. Zato kažem, i za koridor 11, i za koridor 10, i za silne investitore koji su došli u Srbiju. Dakle, sve to u velikoj meri promenilo tu sliku Srbije. Mi smo, ajde, ako se već vraćamo unazad i poredimo, dakle, 2014. godine bili država koja je pred bankrotom. Dakle, da vi jednostavno ne možete da isplaćujete svoje obaveze, ne možete da isplaćujete plate i penzije, ne možete da plaćate kredite, jednostavno prezadužena država, prezaduženo društvo. Za samo 6 godina, dakle, to nije neki predug period. To je čak istorijski gledano tačka jedna u udžbeniku istorije. Dakle, vrlo, vrlo kratak period. Dakle, mi smo došli dotle da država Srbija svakom građaninu isplaćuje 100 evra pomoći nakon korone. A država Srbija svakom preduzetniku koji se javio isplaćuje 3 puta po 30.000 dinara tog minimalca koje, ajde, da nadoknadi štetu koju je imao tokom korone, jer nije mogao da radi. Dakle, vi kad pogledate to, to vam pokazuje koliko je ta država ekonomski jaka. Dakle, od države koja je pred bankrotom do države koja možda da svakom punoletom građaninu 100 evra. Pa to je ogroman put. Da, ali neki ljudi plaše da će se tih 100 evra lepo vratiti, da će sve morati da vrate kroz neke uvećane račune za struju, za infostan, pa ne znam, u Beogradu. I da nas čeka nekakva recesija na jesen. Pa ne, nekih i ekonomska kriza. Pa i nekih ekonomskih turbulencija će biti, to nije sporno. Neko drastično smanjenje plata. Ne, mislim da to više nije tema. Mi smo sa tom temom završili 2014. Da će biti povećena plata. Da, mi 2014. smo završili s tom pričom smanjenje plata, smanjenje penzija, da bi se udario temelj nečemu, dakle, što je jaka ekonomija. Pa ne. Ali ono o čemu treba da pričamo, to je kako da se Srbija prilagodi sadašnjim okolnostima i u Evropi i u svetu. Jer korona je ostavila posljedice. Dakle, privreda Evrope, privreda Španije, privreda Italije, pre svega Italije, dakle, nije radila 3 mjeseca. Dakle, to će napraviti ogromne posljedice. Italija će imati ogroman javni dug, ogromne gubitke njihova privreda ima. Kako će se to, recimo, na Srbiju odraziti? A vidjet ćemo, ono što je činjenica, Srbija je partner Italiji u velikoj meri. Mi dosta toga sarađujemo sa njima. Njihove neke firme u Srbiji rade. Dakle, vidjet ćemo kako će stvari da se odvijaju. E, za to mi moramo da se spremimo. I zato ja kažem da je nama potrebno da državu Srbiju u narednom periodu vode oni koji su pokazali da umeju zemlju da izvuku iz krize. Mi sada nismo u krizi u kojoj je Italija, u kojoj će možda biti Španija, u kojoj su neke druge zemlje. Ali smo svakako, recimo Sjedinjene Države, koje su došle do 30 miliona valjda nezaposleni. Znači, to su ogromni brojevi. To su potpuni propast ekonomije, dakle, u odnosu na ono što je, sve što je uradio Trump u tim nekim godinama prethodnim, svog mandata, dakle, prethodne 3 godine u ovoj će jednostavno sve korona uništila onako za mjesec, 2 dana.
Ali Srbija ima mere za izlazak iz ove krize već. Dva meseca smo, čini mi se, bili, privreda je potpuno stala, sve je stalo. Dakle, da, ali sa druge strane... Sad bi trebalo to nekako dovesti u red. Prosto me zanimaju koje su to mere. Dovedeno je to u red i sve je počelo da funkcioniše. Nije to ništa sporno. Ali vi jednostavno morate da uhvatite korak. Jer šta se dešava? Mi smo prva tri meseca bili najrazvijenija, najbrže rastuća ekonomija Evrope. Dakle, to nisam rekao ja, to niste rekli vi, to je rekao Eurostat. To nisu Vučićevi botovi i sandvičari, nego mada će ih verovatno tako proglasiti. Ali da bismo sada zaustavili taj pad koji je činjenično mora da dođe, jer ništa nije funkcionisalo u tom periodu, mi moramo ozbiljno da radimo i dobro da se pripremimo. I sada ove mere koje su privredi već na neki način usmerene i neke nove mere koje je ministar Siniša Mali najavio će dovesti do toga da privreda jednostavno uhvati korak sa onim periodom koji je za nama, da uhvati do kraja godine zalet, a da sledeće godine imamo bum koji nam predviđaju. Takođe svi. Znači, sa nekim konzervativnim predviđanjima mi ćemo imati opet veoma dobar rast. Dobro, sve će biti svakako u istom problemu. Dakle, pa naravno, ne radi se, to je prosto činjenica, to je prosto nešto što je svetski problem, nije to naše. Mi da nismo imali tu koronu, mi bismo danas već bili ispred mnogih u regionu i postali bismo jedna stvarno ozbiljno rastuća ekonomija Evrope, što smo i bili na kraju krajeva u prva tri meseca. E sad, Srbija 2025 podrazumeva i da plate budu 900 evra do 2025. godine. Sad opet moram da pitam koliko i to realno zvuči sa ove sada distance kad pričamo malo onako nemoguće. Pa, ali nerealno je isto onoliko koliko su nerealno doživljavali 500 evra kada je Vučić govorio o tome. Pa su neki poslanici Demokratske stranke u Skupštini govorili ja ću glasiti za vas kad to bude bilo. Pa evo, to je sad. Dakle, to je postignuto. I sad je ona već negdje na 510 evra. I ići će dalje rast. Ali je činjenica da mi zaista možemo, ali moramo sami počnemo verujemo u sebe. Dakle, vi nekome sada kažete Srbija je najbrže rastuća ekonomija sa najvećim rastom u Evropi, oni će da nam se smeju, jer niko ne veruje da Srbija to može da bude. Mi kao da smo, kako bih vam rekao, možemo da poverimo da to može da se desi u košarci, možemo da poverimo da će da se desi u odbojci, podrazumevamo da će da se desi u vaterpolu, za fudbal već ne verujemo, a o ekonomiji ni ne razmišljamo, da mi možemo biti nešto prvi u Evropi. A evo vidite da možemo. E tako i kad su zarade u pitanju. Jednostavno, sa ozbiljnim radom, sa ozbiljnim investicijama koje ozbiljni investitori i sada dolaze. Oni jednostavno biraju Srbiju zato što Srbija nudi određene mogućnosti koje odgovaraju razvoju njihovog biznesa. A i oni koji su tu ne odlaze, što je jako bitno. Svi su ostali. Sad moram da vas pitam, sad se sve više priča o nekom novom talasu korone u septembru. Kako sad to uopšte neko može da zna unapred prvo to? To mi je sad baš nije jasno. Pa da, da li vi očekujete da bi moglo to da se vrati još intenzivnije i da opet bude nekako karantin i ista stvar? Ja iskreno rečeno, ni na koji način nisam stručan, nisam povezan sa tom temom, ali sa druge strane mi je drago da smo imali vlast u Srbiji, pre svega predsednika, vladu, koja je apsolutno poštovala ono što struka kaže. Dakle, ponašali smo se u skladu sa onim što je nalog struke i u skladu sa tim smo radili. I zato zato ceo svet danas gleda u to, naše, kako smo rekli, da se spljošti ta kriva zaraze u Srbiji, kako to već je. Ja kažu da je Srbija baš na vreme reagovala. A reagovala dobro i reagovala odgovorno. I da je ispalo na kraju nije bio toliko apokaliptičan scenariju. Jeste bilo, naravno, ljudi koji su preminuli. Tako je, i to je strašno, ali sa druge strane, broj ljudi za koje se smatralo da će da stradaju tokom ove pandemije je bio mnogo, mnogo veći. Mi smo uspeli da se iz toga izvučemo sa manjim žrtvama nego što su nam predviđali. A sa druge strane, opet kažem, to je bila borba za živote. Dakle, mi smo se u tom smislu izborili, a sada te živote treba živeti. Sada se treba boriti za ekonomiju. Dakle, tu smo fazu završili i sada idemo dalje. Sad vidjet ćemo kako će se stvari u budućnosti odvijati. Ja prosto kažem, nisam neko ko je stručan da vam sa bilo kakvim kredibilitetom odgovorim na to pitanje. To ćemo svakako znati posle izbora, a hoću sada da vas pitam malo i oko te teme. Lista Aleksandar Vučić za našu decu, tako nosi naziv. Imali smo u protekle nedelji priču oko spota spornog za našu decu. Iskreno ne znam u čemu je, možete nam objasniti u čemu bi bio problem zapravo sa tim spotom i zašto nam toliko bio sporan, je svakako zabranjen, ali sada se pojavio novi
koji je posvećen starima, gde gospodin iz Medveđe penzioner priča šta bi to trebalo Srbija da uradi da bi penzioneri bolje živeli, šta to on očekuje. Eto, pa sad pretpostavljam da će i tu možda biti neki problem sad i sa ovim spotom. Naravno, biće, svaki spot će biti problem. Ono što je, ja ne razumem iskreno rečeno odluku koja je doneta, ja ne razumem zašto je taj spot zabranjen. Navodno zbog zlupotrebe deteta, tu nikakve zlupotrebe deteta nije bilo, dete je bilo u spotu i to... Kako bih vam rekao, ali koliko imate... Su ma da, dali pristanak, roditelji su dali pristanak, nego šta je tu pitanje? Ako to ne može, ako je to zlupotreba deteta, da li onda moramo da zabranimo sve reklame u kojima se nalazi dete? I u kome se vidi dete i u kome dete učestvuje? Bez obzira da li su roditelji dali pristanak ili nisu dali pristanak. Znate šta je zlupotreba deteta? Zlupotreba deteta je kada Dragan Đilas upadne u vrtić u Beogradu i tamo se slika sa decom za predizbornu kampanju, a da ni ta deca ne znaju ko je taj ko se slika s njima, niti zašto se oni tu uopšte slikaju, niti roditelj je neko nešto pitao, nego je samo upao ko hajduk u tu učionicu i kamere njegove su uhvatile ono što je njemu bilo interesantno i to je to. E, to je zlupotreba deca. Ali u to vreme nekako niko nije reagovao. I nikoga to nije interesovalo. I to jednostavno prolazilo tako, eto, Đilas bio u vrtiću, rekao to i to. A niko nije pitao otkud ta deca tu oko njega i šta on ima da priča sa tom decom i tako dalje i tako dalje. Dakle, vi ovdje imate jednu potpuno drugačiju situaciju gdje postoji normalan pristanak roditelja, gdje postoji jedan normalan spot bez ičega spornog i to je zabranjeno. E sad, moje pitanje, evo, i kad sam dolazio, gledao sam neke bilborde i neke reklame na bilbordima sa decom i ja sad ne znam je li to sad sve treba da... Današnja naslovna strana Danasa, koji je vodio tu kampanju da je to suprotno interesu deteta i tako dalje, ima neku tortu za ne znam koliko godina njihovog postojanja i dete pored te torte. I šta ćemo sad? Nije li neko reagovao, nije niko reagovao. Dakle, mislite da postoje dvostruke aršine kada je reč o tome? Pa ne da mislim, nego to je toliko očigledno da prosto zaudara na licemerje. Dobro, zašto neko ne odgovara za to? Pa nema tu odgovornosti, to je prosto, kako bih vam rekao, nije to krivično delo da sad neko odgovara zbog toga što je licemeran. Mislim, to mu dođe kao lična karakteristika. Da, ali prosto neke stvari kojima se bave... To su one ljudi s kojima se ne družite, ali ne možete ih zatrpati u zatvor. Kojima se mogli političke stranke u Srbiji bave jeste da je sve dozvoljeno zapravo kad je kampanja i to smo već gledali prethodnih godina. Dakle, to zavisi kako koja. Mi nismo u tako ne razmišljali nikada ni da je sve dozvoljeno, ni da ono, prosto ponašali smo se normalno. Spotova, ako već o tome pričamo, tog tipa je bilo onoliko u nekom prethodnom periodu, niko nikada nije pravio problem, samo su pravili problem Srpskoj naprednoj stranci. Dakle, apsolutno, Boris Tadić je imao spot sa detetom, igrao basket, pokazivao kako da šutne i tako da. Niko nije tražio zabranu, niti je zabranjen spot. Sa druge strane, sada se postavlja pitanje zašto uopšte Aleksandar Vučić učestvuje u spotu. Pa da, to predsjednik je sada Vučić kaže sad da je to zato da bi ga onemogućili da se medijski pojavljuje. Da, najbolje je bilo pojavljuje. Da... Pa to oni hoće... Pa zato što znaju da je Aleksandar Vučić taj koji je najpopularniji u Srbiji i njega narod podržava. I prosto oni hoće njega da nekako sklone iz fokusa javnosti, da ga nema nigde, da se ne vidi uopšte, misle da će tako da naprave štetu Srpskoj naprednoj stranci i listi Aleksandra Vučića. Instituciju predsjednika na taj način zabraniti u Srbiji? Pa ne znam, očigledno mi je to ideje. Ja stvarno ne znam kako su oni zamislili da... Oni su valjda zamislili da on bude... pod nekom pažnjom njihovom i da će oni da odleđuju kada on može da izađe na televiziju, kada ne može, jer oni valjda procenjuju da je to previše. Mm-hmm. A ne znam odakle njima je ta ideja da to previše. Ali opet se vraćamo unazad. Kako je moguće da Boris Tadić učestvovao u svim kampanjama svoje stranke i na lokalnim izborima i tako i niko nije postavljao to pitanje. Evo sad je to glavno pitanje u Srbiji. Stvarno ne mogu shvatiti. Ali evo, uprkos tome predsjednik Vučić kaže, evo jutro se baš izjavio na televiziji Pink, da mediji nikada nisu bili otvoreniji nego u ovoj kampanji, evo kažem, uprkos svemu. Da, da li pa se pogledajte. I vama čini da je to? Pa da, evo danas je čini mi se bilo, ili juče bilo, žebanje na Pinku gde su... Da je ta podjednaka zastupljena svih kandidata. Da, da će dobiti sve liste, da će dobiti, znači na privatnoj televiziji. Oni će dati neke svoje termine gdje svaka lista može da se predstavi i tako dalje. Dakle, vi svako večer evo, imate, čini mi se da je ovo već druga, najgledanija emisija političkog karaktera u Srbiji, dakle, ova na RTS-u, Upitnik Olivera Jovićević, gdje ponovo nema nijednog predstavnika Srpske napredne stranke. Najveće stranke u Srbiji, najjače stranke u Srbiji, liste za koju se očekuje da će postići određeni rezultat, tu su bili neki drugi ljudi, ali okej, to je sve u redu. Ali ni 2012. Sjećam se kada je bila, kada Srpska napredna stranka nije bila na vlasti, da je malo kandidata njihovih bilo uopšte zastupljeno i malo gostovanja, posebno na gradskoj televiziji Studio B, kada govorimo o Beogradu. Da, to je bilo svoj televizije bilo.
gotovo su sve njihovi da, dabili isključivo. Kandidati. To je, ali to kažem, tako da ta, ali ja prosto ne bih ni upadao u zamku da pričam o tome da postoje bilo kakvi problemi sa ovim političkim uslovima, izbornim uslovima, jer to je prosto, kako da vam kažem, smokvin list, jedna pokrivalica za jednu drugu priču koja je suština, a to je nećemo na izbore jer znamo da ćemo da prođemo ko bose po trnju. I onda glupo da kažete neću na izbore zato što da izgubim. Mislim, izbori ste malo smešni, onda morate da smislite neki ozbiljniji razlog zašto nećete na izbore. Pa onda kažete ne valjaju uslovi, nema demokratije, nemam pojma nije šta. I onda kao to sad mi se kao borimo protiv toga i sad mi zato što je to tako strašno mi nećemo ni da učestvujemo na izbore. A suština je neće na izbore, brate, zato što nemaju kod, neće kod niko da glasa za njih. I toga su vrlo svesni. I oni su doveli stvari dotle da za tu koaliciju tih 6-7 strana kad danas glasa 6-7% ljudi. Dakle, to je prosječno po 1% svako da ima. Pa to je stvarno mizarno. I to je razlog njihovog bojkota, a ne izborni uslovi. Da, za bojkot ću posebno da vas pitam, samo što završim priču o medijima. Ne znam da li ste pratili hrvatske medije ovih dana. Interesantno je njihovo interesovanje za predsjednika Vučića i za kampanju koju vodi, gde kažu da će to biti Pirova pobjeda i kako Vučića zapravo čekaju problemi, da će svakako pobediti, ali da ga nakon toga čekaju problemi. Ja kad god vidim da nekoga napadaju hrvatski mediji, to znači da taj neko radi neke ozbiljno dobre stvari za Srbiju. I to je pa zbog čega? Zato što oni ne smiju da gledaju svoje dvorište da se bave sobom. Prvo, oni imaju svoje izbore, ne znam što bi se bavili našim. Drugo, ponosan sam što živim u zemlji u kojoj se apsolutno u kampanji ne bavi drugim zemljama u okruženju. Dakle, mi u tokom kampanje u Srbiji ne maltretiramo Hrvate, ne lomimo latinične table, nula vesti imate o Hrvatskoj u našim medijima, nama to nije tema. Njima je glavna tema Srbija. Zašto? Pa zato što neće da kažu gde su oni na toj listi kada pričamo o rastu ekonomije, na kom su oni to mestu. Jer ako kažu gdje su oni, onda će morati kažu i da je Srbija prva, ali to ne mogu da prevale preko usta nikako. S druge strane, imate izbore u Crnoj Gori, ono danas ruše konake crkvene itd. Valjda je to sad interesantno da se to pokaže kako je to sad, ne znam, država ovakva i onakva i kako preti neka opasnost od Srba i ne znam nije šta. Dakle, potpuno jedna suluda situacija da kogod ima izbore, udri po Srbima jer to valjda donosi nekakve glasove, jer nekakva opasnost od nekih Srba postoji. Posebno kada je Hrvatska u pitanju, prosto meni je to neverovatno. Dakle, koliko Srba može da ostane u toj državi, a da više oni ne budu tema? Dakle, je li jedan no previše? Mislim, ja ne mogu da shvatim uopšte da je neko u proteklom ratu proterao 500.000 ljudi i danas su mu opet ti ljudi tema. A mambre više. A to sinhronizovano delovanje nekih ljudi u Srbiji sa hrvatskim medijima i to sve... To mačko rep, nego da mi pričamo o ekonomiji. Gde ste vi, prijatelji, u toj ekonomiji? Gde smo mi? Da vidimo onda ćemo, a onda ćemo vrlo lako da utvrdimo i zašto su oni nervozni, i zašto se bave Srbijom, i zašto im je veći problem Srbija nego njihovi izbori. I to će vreme vjerovatno pokazati. Apsolutno hoće. Lista Aleksandar Vučić za našu decu izlazi zajedno sa Rasimom Ljajićem i kako je rekao predsjednik Vučić, to je upravo pokazatelj da će se i dalje brinuti o nacionalnim manjinama, u ovom slučaju o Bošnjacima, ali evo pošto smo u Vojvodini da kažemo i o drugim nacionalnim manjinama i kako vi vidite dalje, koliko će se njim pomagati nakon izbora ponovo, oni su ovdje, baš što se tiče Stare Pazove, svi ravnopravni. Mi smo što jeste imali sjajnu saradnju u Skupštini Vojvodine, evo konkretno sa Savezom Vojvodinskih Mađara. Dakle, zaista 4 godine smo bez ikakvih turbulencija unutar koalicijonih, naravno, vodili pokrajinsku vlast zajednički. Dakle, Srpska napredna stranka, Savez Vojvodinskih Mađara i SPS. Dakle, sa njima je saradnja odlično, dakle, na svim nivoima i to možete čuti i od samog Ištvana Pastora. Dakle, da ja sad ne pričam o tome kako su mi sjajni, divni i bajni, nego čovjek on sam lepo kaže da je potpuno drugačija percepcija politike Srpske napredne stranke u odnosu na neke koalicije kojima je on ranije bio i da jednostavno ovdje on nema problem sa tim da mu se jedno kaže, drugo uradi, nego ono što se dogovorimo to se ispuni i tako dalje. I meni je drago da i danas vidim izjave Ištvana Pastora u pravcu toga da on prosto želi da učestvuje na mestima na kojima se odlučuje na svim nivoima, dakle i u republičkoj vladi, u pokrajinskoj vladi, na lokalnim vlastima tamo gdje je moguće, jer nama je to bitno. Prvo da vam kažem iz prostog razloga što želimo da ti sa tim ljudima zajedno gradimo, živimo u istoj kući, zajedno treba da tu kuću uređujemo. Imali smo odličnu saradnju i sa predstavnicima Slovaka u Skupštini Vojvodine i sa predstavnicima drugih
manjina, dakle to nikada nije bilo ništa sporno i prosto to ćemo nastaviti u narednom periodu. Prosto mi na jedan drugačiji način, za razliku od evo, okruženja, posmatramo ljude koji ne pripadaju srpskom narodu, a žive zajedno sa nama. Prosto mi ih doživljamo onako kako jesu, oni su naši prijatelji, komšije, vrlo često i rođaci. I oni sami kažu da se ne osjećaju da su manjine, pa, nego naravno, prosto i ne treba. I potpuno je suludo da bilo ko, ovo je zajednička kuća svih nas. I prosto treba svi zajedno da radimo na tome da ta kuća bolje izgleda. Znam da ste umorni da žurite dalje, samo ću da vas pitam za kraj kakva su očekivanja od izbora, kako vi vidite Srbiju posle 21. juna i da prokomentarišemo ovu malo čudnu situaciju koja ima negde obrise burleske, rekla bih, među opozicijom. Jedan deo hoće da izađe na izbore, drugi deo bojkotuje. Šta bi moglo da se desi, kakav scenarij očekuje? Mislim da, što se njih tiče, kažem, oni su jednostavno krenuli u tu priču pre godinu i po dana, oni su malo ranije pokušali da na tom talasu dođu do određenih rezultata, međutim kako je vreme prolazilo, što kažu, što bliže zori, gosti sve gori, tako otprilike i ova varijanta bila, što bliže izborima, oni su sve manje ostali ubeđeni da je taj bojkot dobro rešenje. Njihova stvar, njihov problem, ono što se meni ne sviđa i ono što mislim da možda bude problem, neko od njih je to izjavio, to je da oni sada idu sa sljedećom varijantom. Nažalost, ja sam o tome govorio i godinu i po dana unazad. Da ideja je sljedeća, da kažu da su izbori nelegitimni zato što oni u njima nisu učestvovali. To je samo po sebi nonsens i suludo je. Dakle, ne možete vi zato što vi niste učestvovali negde da kažete to nije tako. Koliko bi prilike bilo da ja bojkotujem izbor za mistera univerzum i kažem onaj što je izabrano nije ništa zato što ja nisam učestvovao. Suludo je, ne može tako da se radi. Gde nađete sad mister univerzum? Eto, palo mi na pamet. Možete neki fudbalski klub da poredite sa Ligom šampiona ili tako nešto. Znači, jednostavno, ne možete vi zato što ste vi sami odlučili da u nečemu ne učestvujete, da to takmičenje proglasite nevažećim. To je nenormalno. Jer bi to onda dalo pravo veta svakom učesniku da kad god proceni da ne može da pobedi ili da ostvari rezultat koji želi, da kaže prosto, eto, ja ne učestvujem, ja bojkotujem, znači, i to više ne važi. Znači, sindrom lisice i grožđe. Pa, otprilike, da. Drugi problem je, dakle, iz nelegitimnih izbora, kako oni kažu, proizlazi nelegitimna skupština, ali ne samo republička skupština, nego i pokrajinska i lokalna i tako dalje. To znači da imate u celini jednu nelegitimnu vlast, a onda će oni da čekaju neki moment, da li će to biti Kosovo i Metohija, gde su pritisci već počeli, a verujem da će se posle izbora samo intenzivirati, ili će biti neko drugo pitanje, ne znam, ali činjenica jeste da po mom dubokom uverenju će oni da čekaju neku temu na kojoj će da kažu, e sad, pošto je to nelegitimna vlast, pošto su odluke koje oni donose nelegitimno, mi imamo legitimno pravo da vas rušimo na ulici. I da će to otprilike biti scenarijo koji su oni zamislili, jer nekako se sve dobro, u sladu sa tim znači dešava. Da bi mogli da budu neki incidenti? Apsolutno, na sam dan izbora i da. To, nadam se da ne. Nadam se da ne iz prostog razloga što mislim da oni pod jedan nemaju više ni u ovom trenutku kapacitet da to urade, ali ja pričam o nekoj perspektivi nakon izbora. I zato mislim da je jako važno za sve naše pristalice, za sve ljude koji poštuju i cene rada Aleksandra Vučića pre svega. Nije ništa završeno. Pustite prognoze, kladionice i slične folklorne manifestacije pred svake izbore. Dakle, to licitiranje datu ovim rezultatima, procentima i ostalo, to je nešto što je potpuno onako jedan sastavni deo. Sastavni deo, da, ali to je sastavni deo kampanje, ali daleko od toga da je sve gotovo. Znači, moramo da se borimo za svaki glas je bitan. Potrebna nam je, upravo zbog svega o čemu smo pričali, i zbog borbe za jaču ekonomiju, i zbog borbe za Kosovo i Metohiju, i zbog globalnog stanja stvari, gde mi ne znamo u kom će pravcu stvari ići, gde će Srbija možda morati da se onako kao kozim stazama kreće kroz te međunarodne odnose, moramo imati jaku podršku u parlamentu Srbije, moramo imati čvrstu većinu koja će moći da da je vetar u jedra, dakle, Aleksandru Vučiću za vođenje te politike. Dakle, to nam je jako važno. Isto to važi za lokalne samouprave. Tamo gde budu rezultati takvi da, ne znam, od jednog odbornika, dva odbornika, zavisi većina. Pa tu ćete imati naredne 4 godine bavljenje time ko ima većinu. Pa da li su ova dvojica otišla u kafanu, pa su došla druga dvojica, pa sad otišla na ovu stranu. Ljudi će se baviti sobom, a ne napretkom. Zamislite, pogledajte koliko je Pazova gubila u nekom periodu. Ja sam juče bio u Novom Bečeju. Tamo se suštinski vlast promenila 2016. godine, kada je Saša Maksimović postao predsjednik opštine.
na livadi koja je godinama zvrela prazna, danas jedna fabrika već radi, druga se gradi. Dakle, to, vide se rezultati, to nije sporno. Ali ko će tim ljudima nadoknaditi tih pre 16 propuštenih godina? Ko će da vrati vreme koje je neumitno otišlo, koje je jednostavno gotovo, kraj? Niko. I ko može sad da uhvati korak koji bi možda bio uhvaćen 10 ili 15 godina ranije? Dakle, isto važi i za Pazovu, isto važi za sve lokalne samouprave. Dakle, nemojte da dozvolite da se u narednom periodu ljudi bave sobom i da se glavna tema bude ko danas ima većinu u Pazovi, nego dajte čvrstu podršku onima koji su pokazali da umeju da upravljaju lokalnom samoupravom, da imaju rezultate, da znaju da zaposle ljude, da izgrade infrastrukturu, da naprave bolji ambijent za život u lokalnoj samoupravi. Dakle, isto to važi za pokrajinu, isto to važi za Republiku. Dajte onima koji su, dajte da, meni je to potpuno logično i potpuno smatram za normalnim, da glas ili najviše glasova od naših građana dobiju oni koji su pokazali da umeju da vode državu i da u tome imaju rezultate. Dakle, ne oni koji imaju buket lepih želja i to je sve super, to je lepo, ali jednostavno nigde nisu pokazali da te svoje lepe želje umeju da ostvare. Ovdje imate ozbiljne planove, imate rezultate koji stoje iza toga. I prosto u tom nekom kontekstu se nadam da će i građani prepoznati sve ono što je rađeno u prethodnom periodu i dati podršku za ono što je važno, dakle za stabilnost unutar Srbije, da bismo mogli eto da kroz te neke izazove koji su pred nama prođemo sa što manje štete, a što više koristi za državu i njene građane. Hvala puno što ste bili gosti Misije Komentar. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledaoci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.